Dobrodošli u part 2. Idemo ovo otvoriti, koji su rewardi. Ok, u 95 euro, ok, 9 mi je makar. Daj, šta je ovo sve loše? Loše, Bože sačuvaj. Ikejane. Ajmo pogledati ovu reklamu. I evo ljudi, pogledao sam reklamu, otvorit ću jedan ovaj 89 plus. Da vidimo šta ću tu dobiti. Totti, ok, Engleska, Tottenham, Špic i Kane. 90, dobro je. Nije 89. Mo se još ovo otvarat. Draxler. A daj mi nešto dobro više. To! Yes! Da završimo s jelom. Ljudi, preskočio sam reklame samo zato što... a trajale 6 sekundi. Loše. Aleksandro, to. Jaj, mislio sam da je 80. Neće to. Nemoj me se sad. Aj sad mi se usudi dat nešto loše. Ako mi da nešto loše, gdje je? I nakon nešto tako tu. Mateus. To ću. Šta ću sad dobiti? Mukijele. Loše. To, Pulišić. O, to. 205 mi još. Osnansiju. Bolas, okej. Nešto dobro, ne to, nego nešto 80. Ti me ne znaš. Stvarno mi hoćeš nešto loše davat. Opa, nadaj. Dobro je. Yes. Dobro je. Siriusli bolji. Sočna piletina s puno sira. Ponovno u KFC restoranima. Probaj ih sve. Jednom sam ja završio level 5 dok nisam imao YouTube kanal. Nadam se da ću sad uspjeti. Golovin. Simon. Montiel. Ništa. Ti mene zezaš. Daj nešto dobro. Hoću dobro. Već sam mislio da je Patricio.
A daj. Što više ovako nastavljaj loše, davaj dobro. Ipak će nastavljati loše. Daj dobro nešto. Šta sam ti ja zgrišio da mi daješ toliko loše? To! Nije to. No. Evo. Idemo. Malo i 606. Što ću sad dobiti? Ću dobiti to, Jesus. 186. Neću uzimati super round, ne da mi se više gledam. Sans 2. Jović. Pa šta će mi Jović? Koji ne zna ni balun primiti. Ko te 100? To. Neću. I ovo hoću. To. O, jes. Joj, samo malo. Joj. Wow. Još 2 levela. Ljudi, još 2 levela. Sočna piletina s puno sira. Ponovno u KFC restoranima. Probaj ih sve. I sljedeći na levelu 5 će mi stavi 2800 ovih pointsa. Jaj, Bože moj, šta ću sad dobiti? Rajković. Ne, to. Neću to. A daj mi nešto dobro što uzme 100 nešto punata. Ih pointsa koji mene punata. Nismo ubriškuli. Daj, budite dobri, imajte srca prema dici. Nikako prema dici srca. Hrvat Sosa, ja bi stavio da stopne. On će uzeti 46. Palacios neću ovo otvarati. Hajde, Mateus opet taj. Neću Mateusa. Hoću nešto dobro. O ne, Livaju mi izostavio. Aj, nešto dobro mi daj. Daj mi nešto dobro što uzme 100 pointsa. Točnije, to će mi trebati u 5. levelu. Ajde. Fofana. Ne znam čitat. Točnije znam. Zezam se ja. Ajde. I Sajsa, ti meni daš kad ja tražim nešto dobro. Musa Hrvat. Ne.
Ne, Jović. Po 100. put 999 leva. A sad se smanjuje. Treba se smanjivati. Mislio sam da je De Bruyne. I da mi je da De Bruyne. Znaš li kako bi ovo... O jes. To mi treba. Sami treba 95 onleve. Znaš li koliko će to biti jako. Kto dobije... Njemu. Ajde. Gej. I 516. Micigin. Opa. Vlašić, ja mislim Peršić. Brozović. To je Brozovića. To Brozović. Evo ljudi, bile su reklame. Izgleda da sam ja na zadnje level. Jesam vam rekao da će staviti 2800. Da, i hoću nešto dobro sad, pogotovo Kamavinga. Šta će mi Kamavinga pomoći? I ojme meni, već sam mislio da sam dobija 100 i nešto. I šta ću dobiti? Ne. Lea. Koliko već snima. Evo ljudi, idemo dalje. Van Kromboš. Znači, ne, to hoću nešto dobro. A daj mi nešto dobro. Ako mi ne daš nešto dobro, tužim te na sud. Aj sad se pripadni mene. To pripame se. Opet se pripadni mene. To opet me se pripa. Aj sad se pripadni mene. Neš se sad pripast, ali dobije sa Hrvat. Aj pripadni se mene sad. Boj se mene. A te ne tuži na sud da ideš u zatvor. Aj sad nešto mi loše daj. 2001 otvorenih pekova. Šest, 4. I to. Koliko sad dobivam puno bolje igrače. Ja se ne bližim kraju. I to Vicel. A šta će ti Vicel? Točnije šta će meni Vicel? Ništa. I da sam dobio još... O, jes! Ojme, šta je ovo bilo sad? 7 pointa. Pogledajte koliko mi fali da sve ovo tu dobijem. Da sve ono dobijem koliko mi fali. Već 15 minuta snimano ovo. Sto dva. Dobro nešto.
Jes, dobija sam reworde. To mi triba. Sirius Libolja. Ali dobija sam i reklame. Ne. O ljudi, izgasio sam sve reklame. Pogledajte, idemo sad otvoriti zadnji pek u cijelom ovom videu. 3, 4, sad! Šta ću dobiti? Loše. 93. Zna sam, besta. Da, best. Onda je treba 98, best. Ajmo još ove pekove otvoriti. Oprostite, on ipak nije bio zadnji. Ajmo tripu otvoriti. Koji me Nuno Santos. 5% to tipek. Ajmo, ne, nije dobro. Neću taj Toti, hoću ovaj tu Toti plavi. To nije taj Toti koji tražim. To nije uopće ni Toti bio. Ne taj Toti, nego drugi Toti. Ne taj igrač, nego neki drugi. Druge države. Samo se gold pack otvoriti. I Salah 90. 90 Salah. Već znam šta sam dobio. Ne vidim koliko imam. Krivo sam stiska. Aj sad sam dobija Muriela, više igrača ima. Ajmo vidi koliko imam ovoga Salaha ovih. Salah. Ne ovo. Salah. 1, 2, 3, 4, 5 Salah. Opa, duplikat mi je jedan. Ajmo otvoriti jedan pek. Što je ovo? Ništa ovo. 85, ajmo i na nas. Ajmo uzeti Majera. Ajde uzmi ga. Evo ga. Ajmo sans 2. Opa, koliko sam... 3 milijuna. Opa, ajmo kupovati još ove pekove. Gdje su mi pekovi? Evo ga. Ajmo ovo kupovati. Ako tu ništa neću dobiti. Gomez. Zadnji pek koji smo otvorili je ovo. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite lajka. I ako želite da uzme novo, ako video bude imao 100 lajkova, uzimamo ovaj tu token. Točnije, ako bude imao 10 lajkova. A do tada lijep pozdrav i ćao!